Postoje zapisi da su krajem 17. veka seljaci mušterijama u Zemunu donosili robu na noge, u stanove i kuće, jer gospoda tada nije dolazila na pijacu gde se tada snabdevala zemunska sirotinja. Robu su najčešće dopremali seljaci iz Novog Sela, kada je tada, kao i danas, bilo poznato po zemljoradnji. Lubenice i grožđe prevožene su rekom iz Starog Slankamena, kupus je dolazio iz najboljih bašta na Lidu, dok su Nemci na nekadašnjoj zemunskoj pijaci prodavali svoju robu puter, mileram i švapski sir. Osim ove zelene, u Zemunu je na obali reka postojala i riblja pijaca, što je na neki način ostala tradicija do danas. Specifičnost ove pijace oduvek je bila prodaja sveže rečne ribe iz ulova Dunavskih alasa. Današnja Zemunska pijaca nalazi se na Masarikovom i Omladinskom trgu, a Gospodska ulica preseca pijacu na dva dela. Od juna 2012. godine Omladinski trg je adaptiran kao multifunkcionalni plato na kome je počela da radi prva mobilna pijaca u našem regionu. Tokom 2016. godine mobilna pijaca opremljena je sa 45 novih mobilnih tezgi sa suncobranima, dok su na Masarikovom trgu postavljene 353 rasladne tezge i 40 spoljnih rasladnih vitrina, a 2017. godine ceo Masarikov trg je popločan granitnim pločama. Dobro jutro, poštovani gledalci. Vi pratite još jednu epizodu emisije Ceger, a ja se danas nalazim opet na pijacama. Gradske pijace su se napokon otvorile, mi držimo socijalnu distancu, nosimo zaštitne rukavice, zaštitne maske, zato što je tako preporučila struka. I vama savjetujemo da dolazite na pijacu i da kupujete svežu robu. Kada dolazite na pijacu, obavezno nosite ceger, jer pre svega toga što zaštitimo nas i što čuvamo naše zdravlje, trebamo da očuvamo i životnu sredinu i našu okolinu. Prijatno! Bitno u ovim trenucima to je da su se otvorile gradske pijace. Da li su vam nedostajali ljudi, ne samo prodavci nego i kupci? Vi ste svi vezani, svi vas znamo ovde na Zemunskoj pijaci. Zemunska pijaca je jedna od najpopularnijih pijaca u Beogradu. Pa jeste, teško je malo dok se oporavimo posle ove korone. Teško je za sve nas dok se malo ljudi naviknu. Otvorena je pijaca od danas, pa malo smo se angažovali što se tiče toga. Zaštićeni ste, imamo rukavice, imamo zaštitne maske, držimo socijalnu distancu, to je bitno. Pa jeste. Najpre zdravlje je najbitnije, posle sve možemo kako hoćemo kad smo zdravi. Kažu nekako zdravlje od usta dolazi. Da li se vi slažete sa mnom? Slažem se, u potpunosti. Vi imate krompir. Koje vrste krompira sve imamo? Šta nam vi nudite na Zemunskoj pijaci? Mi imamo, znate kako, imamo tri vrste krompira, na primjer imamo dezire za pečenje, imamo agriju za kuvanje i Rudolfa za pomfrit. Rudolf je crveni? Rudolf je crveni koji je beli unutra i on bude onako suvlji, lepo se spremi pomfrit od njega, on je baš namenski za pomfrit. A ovaj za pire, beli, je li tako? Ovaj za pire, beli i za pečenje dezira. I to je to što se tiče proizvodnje, sad smo krenuli da sadimo, sad je proces sadnje, jel? I šta je tu je polako za... Kako ide proizvodnja? Da li je proizvodnja krompira teška?
Pa i jeste, jeste, mogu, naporno je, sve treba da se organizuje, da proces klijanja bude kakav treba, da sve to ima svoje. Velike su napornosti što se tiče toga. Da li ste zadovoljni sa prinosom od prošle godine? Pa jesmo. Jesmo i sa cenom i sa prinosom, sve ide kako treba, hvala Bogu. A kada nam stižu mladi krompirići? Pa sad, za nekih desetak dana, 10-15 dana stići će iz plastenika. To je to, ne mogu sad, zavisi kako vreme bude. Ako bude sunca, bit će ranije, ako bude malo manje sunca, bit će malo kasnije. Da li treba kiša za krompir? Za mladi ne treba, imaš samo nalivanje mladi, a za ovaj sad trenutno što se posadio treba kiša, naravno. Mladi je onako malo skuplji, cena mu je veća, je li tako? Koliko bude mladi skuplji u odnosu na ovaj? Bude dramatično skuplji. Sad je trenutno, ne znam koliko je ovdje, čujem da je 300 dinara ovdje. Kilogram, je li tako, po kilogram? Da, 250 dinara, da. 250-300 dinara, zavisi ko kako daje, ali to je jaka cena. Da li ste zadovoljni sa zemunskom pijacom? Znamo da je zemunska pijaca jedna od najboljih pijaca u Beogradu. Da li ste vi zadovoljni? Mi znamo da vas ovdje svi znaju, i vas i vašeg oca. Da li ste vi zadovoljni? Pa jesmo. Jesmo, ne bi bili ovdje. Pazite, mi imamo ovdje 4 tezge, jer tu smo jedno 30 godina sigurno. Moj deda, pa moj otac, evo ja i otac trenutno radimo. Tako da... Izuzetna jedna proizvodnja i moram reći za kraj i poručiti svim ljudima da dolaze na pijacu, da drže socijalnu distancu, da nose zaštitne rukavice. I da se paze. I da se paze i da nose ceger. Da li ljudi dolaze sa cegerom na pijacu ili traže ipak jes? Većina slučajeva torbe. Već su polako krenule da se priviknjavaju pa nose torbe i ne znam, kese sve manje se koriste, mogu reći. Da, jako je teško krompir, pogotovo kad kupujemo krompir na 3, 4 do 5 kilograma. Ovo je starije žene kolicima, ali dosta manje idu kese, to sam primetio. Hvala ti puno što si odvojio vreme za nas i za našu emisiju. Mi ti želimo srećan rad, da se čuvaš i naravno srdačan pozdrav tvom ocu. I mi vama takođe. Prijatno. Poštovani gledaoci, vi pratite još jednu epizodu emisije Ceger, a mi se danas borimo također protiv koronavirusa. Držimo odstojanje, tačnije razdaljinu od 2 metra, nosimo rukavice i uvek maske kada izlazimo napolje. Naravno, u kućnim uslovima nam nisu potrebne, ali kada izlazite napolje, obavezno maske, obavezno rukavice i obavezno držite odstojanje od minimum 2 metra. U današnjoj epizodi pravimo šta, Milijana? Danas pravimo smuti. Ovaj smuti sadrži jagode, koje su nam sada došle, proleće, banane, kakao i pomorandžu. Šta radimo u doba karantina, tačnije u doba korone, kada smo zatvoreni? Da li možemo imati fizičku aktivnost i kod kuće? Jeste, jako je važno da ispunimo to vrijeme, prosto da ne upadnemo u neku depresiju. Jako je važno da vežbamo, da zadržimo svoju kondiciju. Možemo jednostavno spremati kuću. Znači, sada je vreme, inače je proleće, pa onda imamo tu prolećnu generalku, možemo očistiti kuću, možemo vežbati svakodnevno, možemo raditi jogu, možemo sedeti na terasi koja ima tu mogućnost, sunčati se. A kako trebaju da nam izgledaju obroci? Obroci, sada je idealno vreme da se napokon uobračimo. Svi oni koji su svakodnevno radili, koji sada trenutno ne rade, mogu opet da nauče kako smo mi to nekad radili. Znači da kada ustanu da doručkuju, da uvedemo ručak, večeru, sve inače, kako bi sve trebalo? Kada doručak treba da nam bude, tačnije, posle buđenja, koliko treba vremenskog perioda da prođe da bi doručkovali? Treba da doručkujemo čim ustanemo. Znači čim otvorimo oči, doručkujemo u prvi sat vremena. To je jako važno. Znači čim se organizam budi, čim se svi enzimi izluče, treba jesti. Užina posle doručka, koliko treba da prođe vremenskog perioda? Treba da prođe negde otprilike 2,5-3 sata, zavisi od osobe do osobe, prosto koliko im dugo traje dan. Večera, kada nam je zadnje vreme, tačnije poslednje vreme za večer? 2 sata pred spavanje nikako ne treba da jedemo. Tada treba pustiti da organizam svari ono što je pojao za večeru i da ležemo praznog stomaka.
Sada da se vratimo na naš smuti. Rekli smo jagode, to imamo u današnjim mesecima. Tačnije, sada su nam jagode stigle. Da li imamo naše ili su ovo uvozne? Pa ja mislim da već bi trebali da počnu naše. To je iz plastenika. Tako je. Koliko je bitno da ne bude voće i povrće iz plastenika i da li je plastenik loš? Plastenik, baš smo pominjali to kada smo se vozili do ovde, plastenik ima i dobru i lošu stranu. Jedna strana je da je dobar zbog toga što se manje koristi hemija, znači prosto manje je izložen tim nekim spoljašnjim faktorima i insektima, pa se manje koristi hemija, a s druge strane nema toliko sunca kao kada je spolja, pa onda samim tim namirnicama imaju malo manju nutricionu vrijednost. Znači imaju manje vitamina, minerala. Ide jedna banana. Da li je banana neophodna za smuti? Šta banana daje smutiju? U ovom slučaju banana daje tu neku kalorijsku vrijednost. Znači ljudima koji žele da povećaju svoju telesnu masu, ljudima koji treniraju, deci kojima je neophodna energija. I oni traže to slatko, tako da je banana odlična zamena za slatkiše. A daje mu dobru konzistenciju. Banana je prosto kremasta kad si izmiksa. I lepa je, možemo davati i za dečicu. Pa da, za dječicu obavezno. Stavimo malo kakao. Stavimo kakao. Zbog čega je kakao bitan? Kakao je odlična namirnica. Zbog čega ljudi generalno vole čokoladu? Kakao je glavni sastojak čokolade. Osjećamo se srećno i zadovoljno zbog toga što se izlučuju hormoni sreće. Tako da, kakao je odličan zbog toga. Ovaj kakao prah koji mi koristimo ne sadrži u sebi mast, kao cijela biljka. Biljka je 50% masnoći ima u sebi, ali ovo je redukovani kakao, tako da nije kaloričan toliko. Gde ga možemo naći? Kakao u zdravim hranama. Znači na pijacama, na svim gradskim pijacama imamo i zdrave hrane, tako da kada prođe ovaj period i kada se cijela naša zemlja izbori, a sigurni smo da hoće sa koronavirusom, možemo naći u zdravim hranama. Naravno, to je verovatno svaka kuća ima. Jeste, kakao se koristi u svim poslasticama, napicima, kakao je odlična namirnica. Ja držim vodu, a neko kaže da mogu smuti da se prave samo sa jogurtima, sa grčkim jogurtima. Zašto je voda bitna sada za ovaj smuti i da sve te predrasude onako sklonimo? Svega ovde ima i imamo stvarno dosta sastojaka i namirnica, tako da je voda ta koja... Sasvim dovoljno da pokrene blender, to je to. To je to. Da. Krećemo. Ovo je jedan jako brz obrok. Tačnije, mogu reći da je užina. Možda da bude užina. Prije treninga, rekli smo, idealno. A ako hoćemo da nam bude još kaloričnije, onda stavimo grčki jogurt. Ili mlijeko, recimo, kome prijem. Milijana, da li možeš da mi dohvatiš čaše? Mogu, samo desno na čaše. Hvala puno. Naravno, ovo je puno vitamina i minerala, tako da trebamo da podignemo imunitet, trebamo da podignemo hemoglobin i krvnu sliku. Znamo da se protiv svega toga borimo u ovim emisijama. Jeste, ishrana je prevencija za dobro zdravlje, najbolja prevencija. Za dobro zdravlje jako je važno što jedemo i protiv ove korone. U narednoj epizodi, naravno, spremat ćemo još neki smuti ili neku salatu i do sledeće epizode ostanite u Zagro TV. Čuvajte se, ne izlazite iz kuće, a ako morate da izađete iz kuće, obavezno nosite cegel. Zato što trebamo da očuvamo našu životnu sredinu i našu okolinu. Živeli! Prva pijaca u Beogradu pod imenom Pijaca Svetog Andreje, u narodu poznata kao Velika pijaca, nastala je 1824. godine na Studentskom trgu. Do tada su seljaci svoje proizvode iznosili na prilazima grada, ali su turski vojnici prinudno otkupljivali namirnice i po znatno višim cenama preprodavali u gradu.
posle učestalih žalbi na nasilje turskih vojnika, beogradski vezir sazvao je u svom konaku viđenje beogradske, turske i Srbe radi savjetovanja o tome da se učini u Beogradu jedno pazarište ili torzište. Tako da je u centru društvenog života u blizini puta za Stambol nikla prva pijaca. Na njoj je, prema dogovoru Srba i Turaka, svako mogao izneti svoje proizvode, pa je velika pijaca uskoro postala glavno mesto za pazar u Beogradu. Posle odlaska Turaka 1887. godine, Emilijan Josimović, arhitekta i profesor velike škole, predlaže izmeštanje pijace. Deo slobodnog prostora oko pijace pretvoren je u park, dok je primitivno uređenje i nefunkcionalna velika pijaca radila sve do 1926. godine. Nadam se da ste uživali i u današnjoj epizodi Cegera, da smo vam približili sve zdrave, ali pre svega sveže proizvode sa gradskih pijaca. Do sledeće epizode, na nekoj drugoj pijaci, ostanite u Zagro TV. Prijatno!